interesuju. A, mislim da rekla neku ružnu reč. Ne znam. A kako ne znaš, sine? U principu ja ne govorim ružne reči. Lepo, lepo. Vaspitana deca ne govore ružne reči. Upotrebila sam reč koju sam čula, a ne znam šta znači. Pa zašto upotrebljavaš reči koje ne znaš šta znači? Pa trebalo je učiteljicu da pita šta ta reč znači. Pa je pitao. I? Šta ti ona rekla? Kako šta mi je rekla? Zgrabila me zubo i spravila ovde na rat. Kako? Svašta? Pa nije ovo vojska. Koleginice, šta vas je pitala vaša učenica? Pitala me je! Pitala me je! Pa izvinite, direktorka, a ja to stvarno ne mogu da izgovorim. Zar je tako strašno? Strašno! Da, da, strašno! Strašno! Ma i još je gore. Pa prosto ne mogu da pretpostavim koja bi to reč mogla da bude. Pa ćeš li ti, Ana, da mi kažeš? Posle svega teško, znate, meni moje uši trepaju. Obećavam? Evo, ja ti obećavam da niko neće da te pipne. Jeste li vi osoba koja ih mogu da vele? Pa naravno, pa apsolutno, pa ja sam. Pa ja sam direktor. Moj tata kaže da direktori nisu baš persone da bi čovjek mogo da ima poverenje. Pa u principu je tvoj tata u pravu. Ali nije mislila me. Ja sam samo direktor škole, a to i kao da se ne računa. Dobro, ne. Ajde, reci. Ali neka ona zapuši uši. Koleginice, zapušite uši. Neću dopet histeriše, jako je na moje postoje da zanimu. Koleginice, zapušite uši. Dobro, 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 sa zadovoljstvo. Pitala sam šta je to sve. Je li to toliko strašno? Halo. Koleginice, budite ljubazni i dođite. Jeste, jeste uzbuna crvenog stepena. A kakvi strašno. Je li tamo u tvojoj porodici i kod kuće baš sve u redu? Hvala na pitanju, sve je u najboljem redu. Kako su vaše? Dobro, dobro. Vidi se da si lepo vaspitana, devojčica. Trudim se. Kako je čas? Samo da vidim. Ha, pa do sad imala sve petice. Da sam samo ponela moje makazice.
imaš li noćne more? Ne. Ne. Tačno sam znala da će to da kaže. Ne bi bilo loše da pozovete policiju i pozajmite polis. Zaboga, koleginice. Šala, šala. Nego, kako spavaš? Lepo. A imaš li noćne more? Ne. A šta si sanjala noćas? Jednu prelepu livadu. Izgubila si se. Nisam, brala sam cveće. A oko tebe su bile zmije. Bili su samo leptiri i bumbamare. A bumbari, ose, mora da je proleteo i ujeo te bar jedan spršten. Skoro mi je jedna tarantule. Nije. Ma laže je garantovano. Kakva je to škola kad ja ne mogu da radim svoj posao? Kad nema poligraf, kako da izađem na kraj sa vas dve? Nego, koje si cveće brala, boce ili kako? Bele rade. A, jesi li sigurna da nisu imale bodlje? Naravno, otkud belim radama bodlje? Jesi i to što kaže bele rade nemaj bodlje. Nego, da zapališ. Hvala, ne pušim. Ima vremena, propašćeš. Nego sad ćemo da si igramo jedne igre. Asocijacije. Ja kažem jednu reč, a ti drugu. Ono koje ti prvo padne na pamet. Ne. Sunce. Sunce. Pa dobro, mesec. Zvezde. Zvezde. Škola. Knjiga. Knjiga? Zar ne možeš da priznaš da ideš mračne tunele, pune paučine, lance i okove i bezbroj sprava za mučenje, krike i jauke koje se razližu ovako sa svih strana. Zaboga, kule! Pa ne mešaj mi se u posao! Idemo dalje, deka. Kupus. Šta si rekla? Kupus, mogu da objasnim. Nisi ti tu da objašnjavaš već ja. Bak. Roda. Ma. Novi Sad. Tata. Apoteka. Bata. Bebe Ćuši. Bebe Ćuši. Bebe Ćuši. Bebe Ćuši. Bebe Ćuši, aha. Sve je jasno. Sve je jasno kao noć. Valjda kao dan. Ma ko je ovdje psiholog, Vilija? Dobro. Deda, nekada glava iz tu porodice ostareo i stavar ono, prosim, ovo, raskupusao jer ga je žena, to jest baba, ostavila u proleće kao ptica selica. Njenim stopama kreće majka i beži u Novi Sad. Otac u očajanju počinje da se drogira po apotekama, tako da su ona i brat prepošteni sami sebi. Brat je postao kanibal i hrani se tako što otimaj proždire male bebe, a nja je stavlja samo bebe će uši. Ona zna da to nije u redu i vodi tešku unutrašnju borbu. Direktorka je spričkri da meni potrebna pomoć, ne njoj. Nisi, ja nisam kuga. Pa šta ti nisi? Pa jer ti znaš šta će s tobom biti na kraju. Pa si ti toga svesna. Ti da čudiš, ti baba devojko, ti kad budem prešla na tebe, tek ćeš onda da se čudiš šta ću kod tebe da pronađem. Ali koleginice. Ma da nećeš možda da dovodiš u pitanje moju kompetenciju. Subspecijalizacija, subspecijalizacija, doktorat, kratak kurs joge, dugačak kurs feng shuija, srednji kurs vudu vrađbine, potvrda o reinkarnaciji. Potvrda uradi sam. Dalje ruke u njemu. To je moja doktorska disertacija. Moj budući projekat. Ne brini mala, bit će sve okej. Okay. Bićemo slavni i bogate. A hoćeš šta cigara? A da reče ne pušiš. A da drneš nešto piće? Ne, nema veze. I kažem ti, šetaćemo svetom. Od univerziteta. Do univerziteta. I ja ću te tamo predavati. Direktor, kao ona od mene hoće da napravi čoveka slona. Ma znaš li ti koji vam se čovek slon? Gledala sam film. Gledala si film kad sam lepo predlagala da zabranite dati da gledaju televiziju. Koleginice, vas poslednji put molim da se smirite i prestanete više da plašite ovo jadno dete. Stajete na stranu malih ljudoždera. Oj, vi ste mi su. Sve ovo liči mi na zaveru širokih razmera. Ja mislim da je vreme da sam advokata ili da pozovete moje roditelje. I ja mislim i trčim iz ovih stopa bunjeni. Samo preko mene mrtve! Ma koji ću to za sve?
moji roditelji, a sve ostalo je veliko iščekivanje. Kakva sramota! I sve to zbog jednog običnog pitanja. Zbog jedne jedine mrvice novog znanja koje sam želela da steknem. Sad tek vidim kako je Nikola Tesla, na kakvim je sve mukama bio. A što je najgore, i dalje ne znam šta je to seks. Ne mogu ni da pretpostavim. Velika je to tajna izgleda. Pitam se, kad je tajna pravljena beba, toliko strogo i večno vekovima krijem, otkud sva ova deca oko nas? Otkud? Stvarno!